ljudi, dobrodošli u novu epizodu Balkan Top Stara. Danas se nalazimo u kulturnom centru grada Beograda, gde pratimo uživo prenos finala pesme za Euroviziju. Pre nego što pogledate ovaj video do kraja, pišite mi u komentarima ko vam je bio favorit pre nego što smo proglasili ko je pobedio. Iskreno, meni su favorite Adora i Zori, ako god od njih dve da ode top. Tako da idemo da vidimo unutra šta se dešava. Meni je stalno bilo dosadno samo s najboljim drugarom da gledam Euroviziju, pa sam odlučio naprimo Euroviziju jedno 10 ljudi. Tu su nam Essence, Pepe Jeans, Afrodita i Ogajda nas podrže. Tako da, eto, pišite mi da vam se sviđa poster. Idemo polako unutra. Ovde nam se nalazi naša draga Ana Marija. Ana Marija, javi se. Da li ti je teško da raspoređuješ sve ove stolove? Inače, vidite šta ljudi imamo. Imamo da birate za koga glasate, znači kakva vam je ocena za pesmu, za vokal, za nastup, kostim. Biće zanimljivo. Malo si mi večeras nalazimo u ulozi žirija. Kako je tebi na radnom mestu? Evo, za sad je dobro, malo sam se samo pogubila, ali nije strašno. Nema veze, prvi put, ali idemo jako. Inače, večeras nam je fora, ima Euro meni, gde ukoliko uzmete bilo koji koktel koji je inspirisan motivima sa Eurovizije, možete da osvojite ili Pepe Jeans Partem, ili bilo šta iz SNK 3 iz kozmetike, i možete da osvojite Afroditin Skin Care i za mušku i žensku liniju. Inače, ljudi, bio mi je 23. rođendan i kupila sam 10 kila pečenja da napojim sve. Evo, snimi pečenje. Inače, ovo vam je moj najbolji drug sa kojim sam ja došla na fix ideju da sve ove ljude ovde pozovemo i da napravimo najluđe veče. Ko su tebi favoriti za pobedu? Pa definitivno Teodora i Zorija. Teodora zbog savršenog scenskog nastupa, a Zorija zbog savršenog pevanja. A čekaj, Teodora ne peva savršen? Pa peva jako dobro, ali ne peva dobro koliko Zorija. Niko ne peva dobro kao Zorija, to da znate. Ko ti je favorit, brate? Zorija. Jao, Zorija, Teodora, Brjespića. I Zeina. Zeina je najbolja Zeina. Ja sam jabuka iz bašte, sada mene mašte, radost i mač, milost ima. Zeina je najbolja Zeina, Zeina je najbolja Zeina. Čuli smo da je Zeina najbolja, ali ajde da vidimo i ljudi ovde koji gledaju prenos šta misle. Ko ti je favorit? Broj jedan, kao mogu da kažem ko je, pa onda zašto? Ajde. Ajde. Broj 1 Breskvica, zato što mi brojanica vibrira sama dok ona peva. To je to? Broj 2 Đorđi i broj 3 Zorija, zato što je hype train. Kao ajde, ako je hype, onda Zorija je hype i što da ne. Teodora ima to nešto, ima jako efektivnu pesmu. Konstrakta je Konstrakta, mislim Konstrakta je genije. Jel ti bolji ovaj njen nastup ove godine ili kad je pobedila? Čak mislim da nije ni poenta da li je bolji, nego je poenta možda poruka koju šalje. Svakako mi je efektivno, svakako mi je ono oduvao nastup čim sam video, tako da neću ni da upoređujem, mislim da to nije ne poenta. Tako. Što kaže, ništa novo, ništa bolje. A top 3 ja bih rekao definitivno Konstrakta, novo bolje. Pazi, on je i ocenjivao, dođite vam. Apsolutno. Znači, po ocenama ili ovako? A Kenny nije mrtav na drugom mestu, naravno, i Zorija takođe. Mada ne bi bio ljutni da Zora pobedim, ona mi je definitivno jedna favorita. A mnogo nam je drago što su tu bili i Essence, Afrodita i Pepe Jeans da nas podrže, jer ovde je jako napeto, stvarno ludo ljudi, tako da hvala. E, pa mi smo malo pre baš komentarisali da imamo osjećaj kao da smo u backstage-u tamo, da je takva energija i tenzija samo raste i čekamo glasanje da
vidimo ko će pobediti, jer ima toliko favorita i mislim da ovo je jedno od najneizvesnijih Beovizija u poslednjih 5 godina sigurno. Pa po meni Lik u ogledalu i Ramonda, znači mrtva mi je trka i baš ne znam ko će pobediti. U našem ogromnom Green Roomu je atmosfera fenomenalna, kao što je i dogledamo sve. Ne znam što imate, ja se nadam da jeste, jer baš vidim da ova kutica nije uopšte laka, imamo dosta prijavljenih. Uglavnom, želim da se zahvalim Essence Kozmetiku, Pepe Jeans Parfemima i Aphrodite Skin Care-u koji su nam omogućili jako zanimljive nagradice i dobili smo inače sa RTS-a poklon CD sa svim pesmama za PZ u saradnji sa Ogaj Srbijom. Tako da možemo da počnemo sa dodelom nagradice, dijelimo 4 nagrade. Varijante su i muški i ženski, tako da sad ćemo da vidimo šta se ovdje nazivu kutiji koga izvlačimo. Evo da ne bude da meštanka, znači mešam karte. I ovako, Stefan Mihajlovski. Stefan Mihajlovski, ja će imati on Stefan dobija CD u zaradi sa Voli. Da slušaš te pesme, da ti ovaj dan bude u najljepšem sjećanju u životu i da ti manifestujemo što najviše. Ajmo da vidimo sljedećeg, ko može da primi nagradu. Jovana Jastrević, da li je tu? Jovana Jastrević je tu. Čestita pesma Dream Parfait. Moram da ti kažem, nisi ima mnogo dobro. Mnogo, znači stvarno baš lijepo onako miriše, tako da evo. Izvoli. Neki uzdravlje da divno mirišeš. Da vidimo, evo ga. Uroš Sirnić. Urke Sirnić, evo da sad ćeš vam dala mi je tu Uroš. E, ako na vidi da ti uživaj, vidjet ćeš stvarno i ta sve i svašta, tako da čestitamo. Posljednja nagrada, imamo kozmetiku od Catrice-a i Essence-a i da vidimo. Marta Jovanović. E, ljudi moji, mi hođemo! Evo, sreća rođendan, nemamo ti grupu. I također da vas pozovemo ukoliko vam je bilo lijepo sa nama i verujem da svi padamo u taj neki post-eurovizijski moment kad se završi sve ovo, želimo da vas pozovemo 14. marta u Zvapa bazu od 9 časova, gdje će biti koncert izvođača sa pesme za Euroviziju, pravimo žurku ludilo, tako da vidimo se svi u Zvapa bazi 14. marta od 9 sati. Hvala svima koji su učestvovali i hvala još jednom Aphrodite, Catrice-u, Essence-u, Pepe Jeans-u i RTS-u i Yoga. Tako da, hvala vam puno, nadam se da uživate i čekamo sad da vidimo ko nas predstavlja na pesmicu sa mjerom pesmu za Euroviziju 2024. godine. Dobila je kompozicija pod rednim brojem 3. Dobija 12.